posle ovako utakme znameće se pitanje da li uopšte treba očajavati zbog ovakvog poraza kasira sa ekipom koja praktično danas odigrala jednu fenomenalnu utakmicu. Mislim onako da se ne, da li možete išta zameriti igračima sem neki promašaja, mislim onako koji su sastavni dio igre i tako. Da, u pravosti, rekao sam igračima u slučionici da nema razloga da su dali sve od sebe, utakmica takva bila, odlučili su, da ponovno što sam rekao, negli su, odlučili su sitni detalji, činjenica je da su oni šutirali izvanredno za 3 poena, ali činjenica smo mi neke greške pravili u rotacijama, ali kako god, imaju neke situacije, sad uspeo na brzinu da pogleda. I zbog pravila igre, jednostavno, jedna lopta koja je bila očigledno naša, nismo imali pravo na novi challenge, ja sam jedan challenge iskoristio, ali to je sad da pričamo o pravilima. Ako pogodiš, onda je verovatno logično da imaš pravo ponovo, jel? To je bilo, međutim, tako je pravilo, šta da radimo? Bila je naša lopta, sudije su to vidjele na drugi način i to je tako, mislim, to je bio neki ključni, kao što, na primjer, mislim da je ogroman faul bio prvo na Papa Petru, pa onda na Zaklideju u ovoj zadnjoj situaciji. Da je Wilbekin pravi faul na oba igrača, i na jednom i na drugom. Ali jednostavno, eto tako, sudije nisu osudile, po njima nije bilo za faul i što da radimo. Tim se borio, da sve sebe pronalazi smo rješenje u toku utakmice neka. Jeste istina da su oni igrali izvanrednu utakmicu. Pre svega držali su na toj poziciji 3-4 igrače koji stalno prave problem na donjem postu. I opet ponavljam, mali detalji su slučaj utakmice. To je uvek tako, kad se igra na jednu loptu, šta se radi? Sa naše pozicije gledano, dozvolili ste mnogo otvorenih šuteva koji su odlično iskoristili kao prvo i drugo, da vas pitam zašto Madar imao tako malu minutažu, a odlično je počeo odmah u početku, mislim, na koji posle ga nije bilo do sam kraj. Pa imao je tri faula. Imao je tri faula, ja sam vodio računa o tome da ne može početi igrač koji je u problemu sa faulima, kao što sam krenuo postavu u drugom polovremenu bez Lesora ili imao dva. I onda je bilo logično, znam da treba da igra ključne trenutke utakmice i Smajli je odigrao izvanredno drugo poluvreme to što igra. Tako da, eto, to su odluke naravno uvek vezane za situaciju što se tiče faulova. Na kraju, kad se vidi minutaža i tako dalje, sve manje više normalno. Ne. Ok. Da li imate još neko pitanje? Izvolite, samo uzmite mikrofon. Dobro večer, gospodine Obradoviću, Marko Briganić, Partizan.net. Čuli smo malo prvo trenera i Tudisa, jako je bilo značajno to što je u drugom poluvremenu prilagodio petorku, igrao je sa tom small ball postavom, gde Booker igrao peticu, a istovremeno su na poziciji 3 i 4 bili Hayes, Davis i Pierre. Koliko je to poremetilo koncept vaše odbrane i vaših planova, obzirom da ih do sada nismo tako često vidjeli zajedno u petorci? Ne, oni stalno igraju. Oni stali, pa oni su počeli postavu tako. Da, ali mislim konkretno... Počeli su, to ništa nije novo, pa tako su igrali i na utakmici u Istanbulu. Isto, pozicija 3-4. Njih dvojica, to im je jedna od stvari koje imaju. Pre svega njima fali Bjelica, koji je doveden da igra četvorku, ali su oni našli rješenje u ta dva igrača. I uvek, naravno, pokušavaju da ta dva igrača imaju na kreatorima protivničkim. I onda je bilo jasno, sad će neko da postavi pitanje zbog čega Madar je odigrao kako odigrao. Pa zato što je bio na njemu igrač Wilbekin. I to je logično. I mi smo to koristili. Igrali smo u napadu na Wilbekina. Kao što i oni koriste naše slabe tačke. Sve su to stvari koje su deo taktike. A kad pogledate na koliko vremena je bilo na Kevinu, naravno kad nije igra u tranziciji, jel? Kad je pozicijalna odbrana, oni su uvek pokustavali ili Pierra ili ovog drugog da stave na Kevina. Da bi imali switch i da bi lakše branili. Kao što to mi pokušavamo da radimo s nekim našim igračima. Sve su to poznate stvari, tako da nije to. Oni su, ako pogledate minutažu, ta dva igrača velju najviše. Pierre praktično s izmenom jednom od 2 minuta i 19 sekundi, a ovaj drugi je igrao 37 minuta i 19, znači isto, malo manje. Ta dva igrača su najviše provela vremena na parketu. Ovi drugi igrali su, kako se zove, zna se u napadu ko kreira kod njih, to su pre svega Wilbekin i Gudurić, sve smo to znali. Nažalost, ono što ja mislim, gde smo odigrali slabije, to je bila igra 1-1.
iz te igre 1-1 smo ulazili u probleme rotacija i otvorenih šuteva i tako dalje. To je to. I nismo u pojedinim trenucima, ono što je uvek veliko oružje jednog tima, nismo koristili situaciju kad nismo bili u bonusu da napravimo faul pametan. Nego smo primali iz auta, iz igre 1-1, 3 poena i tako dalje. Tako da, to je nešto što je recimo sigurno moralo i treba da izgleda bolje u bilo kojoj utakmici, da branimo bolje 1-1. Sve ovo ostalo, kažem, oni su i slažem se što ste rekli da su oni odlična ekipa i odigrali sve čas dobro. Hvala. Da li imate još neko pitanje? Pa, molim vas mikrofon, rekao, molim vas mikrofon sam. Da li ovakav Fenerbahče vidite kao jednog glavnih kandidata na kraju u play-offu, obzirom na igrače koje ima i one koji nisu danas bili tu, kao što kažete, Bjelica, a počeli i igraju izvanredno upravo onda kad treba. I druga stvar, ovaj poraz vama ne znači praktično toliko mnogo, ne treba očajavati. Da li su naredne tri utakmice, ona koja dolazi Alba i one dve u Italiji, možda ključne za dalji plasman vaš u play-offu? Pa dobro, zna se tačno raspored koji mi imamo. Mi imamo... Nema ni jedna laka utakmica, jel? Što se tiče Fenerbahče, oni su tim koji je napravljen za Final Four. Tu nema dileme nikako. Mi imamo još 9 utakmica, od toga zna se da igramo sad posle ove pauze zbog prozora. Imamo utakmicu protiv Albe ovde. Znači, treba prvo da razmišljamo o tome, a onda ćemo posle toga doći do Italije i te dve utakmice koje se igraju utorak, četvrtak. A onda posle toga opet imamo gostovanje protiv Efesa, znači tri utakmice za redom. E onda ulazimo u tu seriju od tri utakmice kod kuće, da je valjda prvo Olimpijakos, pa je onda Barcelona, pa je onda Real. Sve lakše od lakšeg. Znači da biraš onako da kaže, evo to je to, ovo smo baš želeli. Ali dobro, to će biti posledica na naše navijače, kao što ja pretpostavljam da su večeras ljudi imali prilike da gledaju vrhunsku košarku i naravno prilika da koristim da se zahvalim navijačima na fantastičnoj atmosferi, na podršci timu tokom 40 minuta i na onome što je prelepa slika da se vidi kad se uđe u tu salu i opet ponavljam koliko ljudi sa strane dolazi da bi gledalo Partizan, sve to nas čini ponosnim i pokušamo damo sve od sebe, tako ćemo sigurno nastaviti da se borimo, tu nema nikakve dileme. Hvala. Koliko je to sve, želim vam prijatno večer. Hvala, prijatno večer.